za IMT. Znači, zahtevat ću prijem tima za IMT. Zamolila bi najljubaznije da se neko obrati radnicima IMT-a. Znači, da ne bi ja sad koračala ovim stepenicama, glupo mi je bilo prošli put da stojite ispred mene, ružno i za vas, ružno i za mene. Znači, traži da se neko obrati radnicima IMT-a. Da li ih ima 5, nevažno, bit će 50, bit će 5000, bit će uskoro toga više. Znači, tim za pregovore je spreman da uđe u vladu, stoji iza ovoga i neće da odstupi iza ovoga, između ostalog. Protestno pismo piše i da se preispita odgovornost koja je opljačkala fabriku IMT. Znači, imamo mnogo tema za razgovor u vladi Srbije. Znači, sada da vam kažem, znači, namjensko zatvaranje domaće industrije i genocid radnika, znači posljednjeg srpskog radnika ili posljednjeg hrvatskog radnika, a moram da spomenem to, zato što mi to ide na ruku, zato što šta god nema što da se kaže na TV-u, onda se mi prepucavamo sa Hrvatima ili se prepucavamo sa Bosancima i onda to bude glavna tema. Ja još nisam čula na TV-u da je neko rekao IMT ne radi 14. oktobar, uništen Zmaj. Da li možemo da napravimo neku našu domu, da ima neko pametan u ovoj Srbiji, da napravi neku fabriku, da to ne bude Koreanac, Britanac, Englez, Amerikanac. Pa mi smo postali toliko otvorena zemlja da možete ne treba da adaptiramo ono što su nas bombardovali. Znači, zemlja koja je toliko otvorena za strane investicije. Ovi radnici i seljaci koji sada nisu tu su postavili samo sredstvo za biranje. Vidite primjer jedan. Znači, grupo sredstvo, biračko telo. Ajmo da biramo, ajmo da nas plate po 1000 dinara da izaberemo najjaču stranku, dok mi mnogo smo jako kad imamo pare. Ali kad radnici nemaju pare, oni treba da se snađu. Znači, svaka podrška za IMT, znači svaki način da se dođe do otvaranja i pokretanja proizvodnje IMT koji je vrlo jednostavan, će biti upotrebljen. Znači, od ovih protesta niko ne sme da ustane. Znači, ja neću, to je sigurno. Znači, da li to bio decembar ili će to biti januar ili će to biti nova godina, pa neka gospoda unutra rade svoj posao. Znači, treba da ga radi. Treba da uobre jedan dan i da kaže, ajde da vidimo da li taj IMT može da radi. Ali ako kaže da neće, onda neka lepo izađe i da kažu, neće IMT, ne da nam Zapad, ne da radi IMT, zato što nam je lepše da uvozimo John Deere. Pa šta radi SPS? Znači, ne radi ništa. Znači, samo se menjaju i rotiraju. Znači, samo se menjaju i uništavaju. Jel neko treba da kaže tome, pa dosta više. Znači, dobrodošao IKL. Znači, IKL u protestu je došao, znači imamo firmu kao podršku. Znači, firma koja je ugašena kao IMT. Znači, neće baš svako, ali neće baš svako da odustane od domaće proizvodnje. Jel, nećemo da pričamo na TV o tome šta su podigli u Hrvatskoj spomenik ili šta su podigli u Bosni spomenik ili šta su podigli u Makedoniji spomenik, to nam je tema. Naša tema radnika, tema poljoprivrednika je kako da oživimo domaću industriju. Znači, domaća industrija je temelj svake republike. Ako nema domaću industriju, onda ne može da kaže da je republika. A gospodin Vučić, uz dužno poštovanje, danas opet nije tu. Znači, kao da to namjerno radi. Kad ja najavim protest, on ode tamo da širi bratstvo i jedinstvo u Nišu. A ne znam ni koliko je grad Niš danas zadovoljan kad i tamo ništa ne radi. Znači, tamo je počišćena domaća industrija. Znači, to bi bilo za sada. Zamolila bi Marks da se obrati.